Opa, opa, sele, njoj momci vele. Nije Coca-Cola slađa od Mambola, potok slatkog pola ljubavi, do pola me gladi. Ide ovaj proces detoksikacije, mršavljenja s tobom, dobro, Suzana? Gori, gori, gore, izvoli. Gdje sam ja to bio? I da li sam to ovo što ja? Pa dobro, ja znam sve detalje iz tvoje biografije, ali ima nešto što se ne priča u medijima, samo onako kao DB pokažeš da znaš i staneš. Tabloid, nedelja u 14 sati na RTV-u 1.